I evo nas opet u Minecraft Pocket Edition epizoda 10. Idemo sada gore da pokupim ovoga pijeska. To mi treba za staklo. Ako išta, bar ima pijeska ovdje. Toga mi neće nikad zafaliti. Dobro, redu. A još ćemo malo ovo. Ajde. Eto, ajmo sada tamo do one kuće. Vidim koliko smo onako 60, dobro. Nije loše. Dobro, ajmo gore. Sada vidjet ćemo, možemo li što tamo kraftati. Mislim, ne krafta, treba mi ovoga stakla baš. Da napravimo ne... Ne znam, zaborio sam kako se zove ono. Ok, ovdje još ima. Nema. Ok, ajmo. Da dadnemo i ovim posla. Ne može da stoji tamo, samo ovako. E, tu ćemo staviti irona. I to, dobro. Ovo je već gotovo. Super. Ti si gotov. Kako u tebe ima samo malo. Dobro, ne tu ništa. Zašto gori onda? I ti si gotov. Ajde. Evo u redu. Tu ćemo isto još stakla i... Neću sada trošim ove... Da trošim sticks. Dobro, jer on je tu gotovi. Šta je ovo? Ja opet stik stavio. Evo, kreo ćemo kraftat ove malo stakla ovoga. Šta je ovo? Ok, ne, ne, ne. Aha. Da mi kraftamo lopatu. Ne, vezi, onako ću poslije uzimat onaj još više ovog pijeska. I tebe, ti mi trebaš. I šta još? E, dobro. Dosta za sad. Ajde, idemo tamo po još pijeska. Evo, odmah ćemo ovdje. Ajmo odmah tu ustaviti ovo. Opet ja stik stavio.
da vidimo što ćemo tu dobijemo za svijeća za baklji. Okej. Okay. Znači to je gotovo. Tu smo sve pokupili, jesmo. Ok, napravit ćemo, kreftat ćemo jednu svijeću. I... Dobro. Ajde, kada imamo neka gorišta. Evo. Koliko snimamo? 6 minuta.